Čestitam, druže Glaviniću. Hvala ti, prijatelji moji. Mnogo si me zadužio, znaš. Ti si to svojim radom i samopregorom zaslužio. Da, ali inspekcija zapela pa traži diplomu. Pusti ti birokratiju. Oni su gori od ovih lopova protiv koji su se digli svi studenti. Svi. Jeste, upravo si. Zato bi te molio samo gledaj. Drago. Zabavio sam nešto, eto. Drago. Čekaj. 100 puta sam ti rekao da ja to ne radim za svoju korist, nego zbog ljudi koji zaslužuju školsku spremu, a nisu imali mogućnost da se iškoluju. Dobro, ipak ne razumijem zašto nećeš da uzmeš. Zato što ne želim da se bavim sumnjivim rabotama. Pa, malo je poštenih kao što si ti. Nije nas malo. Samo se ne prsimo, ćutimo i pošteno radimo svoj posao. Pa hvala ti još jedanput. Neću ja tebi ovo nikada zaboraviti. Bolje zaboravi, Drago. Zaboravi da ni ti ni ja posle nemamo probleme. Aha, dobro.